Naravno, srećemo se kad je teško. Sa druge pak strane, ironioci, pored ostalog, dolaze tamo gde je teško. Srećemo se one borbe za onu devojčicu koju ste našli tamo nizvodno. Juče sam, Dragan Kostić mi je poslao informaciju da ste pronašli ovog čoveka, pa ću da te zamolim za kompletnu operaciju, da mi ispričaš kako je to išlo i u kojoj meri je to bilo teže nego recimo na drugim mestima ili lakše nego recimo na drugim mestima. Pa, vađenje utopljenika nikad nije lako. Nikad nije lako obzirom na okolnosti, prateće okolnosti, ali okolnosti koje prethode. Uglavnom su to vode koje mi ne poznajemo dovoljno. Ne znamo šta je na dnu, da li ima nekih prepreka, da li ima kakva je konfiguracija dna. Znamo da jezero nalazi se tu i ruševine tih kuća, stena, ima rastinja, neposečeno rastinje, drveće i tako dalje. Sve to otežava to naše pretraživanje, lociranje i vađenje utopljenika. Postoje sad različite metode koje se koriste, koje se primenjuju, a izbor odgovarajuće opet zavisno od pre svega konfiguracije. Od uslova kojima? Od uslova gde se, da, mesta gde se desila, gde se utapanje. Kako mi znamo sad koju metodu? To je svakako i neka procena i po zaronu, a pre svega u pripremi pre zarona. Mi se informišemo i sa lokalnim, i sa ribarima koji su tu prisutni i više. Oni nas upućuju, to jest ukazuju šta je za očekivati ispod vode. Tako je bilo i u ovom slučaju. Naša akcija je trajala nešto više od 2 sata. I mi smo imali smo veći da kažem, fokus na suprotnu stranu obale, gdje je bilo za očekivati i struja, obzirom da je zaliv odakle, gdje se uliva reka, očekivati je i da imate vodene struje koje može da uslovi pomeranje tela. I više smo se tu... Jesu struje išla, da tako kažem, ka Gostuši, ka kopnu tamo, da? I, znači, duže vreme smo se tu bili usredsređeni da bi u drugom delu našeg traganja na suprotnoj strani našli telo. Tako reći, nema pravila. Nekad struje se mogu da budu i suprotne u odnosu na ono što očekujemo. Da. I uvek je propraćeno nekim otežanim okolnostima. A jezero nije malo. Tako je. Da. U ovom slučaju bila i slaba vidljivost. Što bi rekli, rascvetalo se jezero. Nije bila velika dubina, na našu sreću. Sa dubinom se gubi i dnevna svetlost. Ovo je bila neka dubina tako do 10 metara. Trebalo nešto više od 2 sata, ukonačno smo uspjeli da nađemo. A gde se ga, se telo, sad je to malo bizarno, je se telo negde zaustavilo u nekom kamenju, u nekim stablima, kako ste ga našli, gde? Ovde je slučaj bio da se telo našlo na jednoj ravni, zaravni, tako reći, bez nekog većeg rastinja. Tamo gde smo više tražili, bilo je i više rastinja. Na to sam mislio, da. Zbog toga je bilo i sporije, više vremena oduzelo. Da bi u konačnom, kad smo prešli na drugu stranu, našli upravo tim uslovima. E sad, to traganje traje. Vi ste samo juče bili, mada je bila informacija da su ronioci pojavili prvog dana kad se on utopio i vatrogasi. Da, mislim, dok smo mi pripremili opremu i donedavno bili na ovoj našoj klubskoj akciji na moru. Oprema nije bila dostupna u trenutku. Dok smo pripremili i napunili boce, sve osmislili. Pristupili smo sutran, to jest juče, i mislim, ta akcija bi se nastavila do... Da, i kad ste juče zaronili? To je bilo nešto oko 2. Oko 2. Mi smo izašli na vodu nešto... Je to takva procena da je možda voda bistrija, da je mirnija? Pa, uvijek je zbog dnevne svetlosti, uvijek je bolje da je sunce u zenitu. Da. Znači da imamo veću osvetljenost pod vodom, koja, kao što sam rekao, značajno se gubi sa dubinom. U ovom slučaju imali smo tu pogodnost, uslovno da je bila manja dubina i imali smo... A šta znači to kad kažeš slaba vidljivost? Slaba vidljivost... koje se smanjuje... Dole, pri dnu. Pri dnu. Jer mi kad gledamo jezero, izgleda bistro. Mi se krećemo po dnu, obzirom da sve ono što tražimo, za očekivati da je dole.
a dole jeste mulj, jeste to rastinje i sve ono što smo rekli. I tu je sad, mislim, mulj, te neke primese koje dosta smanjuju vidljivost u vodi. Tu ne pomaže ni lampa. Tako da kad nema svjetlosti, onda idemo na pipanje. Idemo na pipanje i to znatno. Pa kako ste ga vidjeli? U ovom slučaju je moglo da se vidi. Sa dubinom i sa... Da.